I sada idemo najavljenom temom u Kulu, prvom od tri. Tako je. I naš Aleksandar nas čeka tamo sa lepom pričom o jednoj tradiciji koja je duga 64 godine. Ekonomsko-trgovinska škola u tom mestu obrazovala je generacije uspešnih ekonomista, trgovaca, ali i kuvara i poslastičara. E, šta ovoga jutra spremaju u đačkoj radionici i kako izgleda nastava u jedinstvenoj školi, to ćemo čuti upravo od naše Aleksandre. Idemo mi uživo do Kule. Aleksandra, dobro jutro još jednom. Evo i ovih vrednih dečaka i devojčica iza tebe. Šta lepo i ukusno spremaju ovoga jutra? Pa Miro, ovoga jutra na radnoj ploči su krofne, langoši, piroške, klasici vojvođanski i ono što je definitivno vojvođanski brend, to dokazuje da su ovi dečaci i devojke i u trendu, ali svakako i da neguju one tradicionalne recepte. Inače, mi smo u našem prethodnom uključenju prikazali i jedinstveni kiosk koji se nalazi ispred ove škole. U njemu možete kupiti peciva po zaista standardima najvišim kuvarskim standardima, a usluga je takođe vrhunska, jer vas uslužuju budući trgovci, naravno pod budnim okom svojih profesora koji nadgledaju praksu ovih učenika. Ja ću najpre govoriti sa Ivanom. Ivanu ću da pitam i je li ima neki dobar savet za testo, da li ima neka tajna kako se pravi dobro testo? Dobro testo treba napraviti sa jubljavlju. Mislim, treba ulagati puno truda u to, ali najčešće pravimo testo za picu i za peciva. Mislim, nije teško, ali ko može i voli, uradit će sve što treba. Svakako. Laura, tebe sam htjela da pitam kada je u pitanju priprema. Je li ti teško da zapamtiš one sve neke detalje, kako neke postupke, kako se pravi, šta kad treba uraditi i prosto, eto, da li uživaš u tome i šta voliš najviše da praviš? Pa, sve što radim i pravim sa ljubavlju nije teško zapamtiti i volim da pravim, a najviše volim da pripremam neka mesna jela i tako. Davide, dođi ovde malo ispred da te vidimo. Reci mi, kada si se odlučio za ovaj smer, kako je došlo do toga? Šta je presudilo? Pa od malena imam strast za kuvanjem i volio sam da spremam hranu sa majkom. I onda sam voleo, mislim, nisam htio da upišem ništa drugo sem kuvarsku školu. E, pa to je odlično. Znači, ništa osim kuvanja. Reci mi, da li kod kuće sada pripremaš ili vežbaš, kako izgleda kod kuće tvoje kuvarsko umeće? Pa kući spremam hranu, uglavnom sa mamom, pa je pomažem, a uglavnom i nekad spremim ručak kući. Odlično, bravo, bravo i super za tvoju mamu, u svakom slučaju što imam pomoć od tebe. E sad ću tvog drugara Miloša da pitam. Miloše, reci mi, osim ovoga što vidimo ovdje, šta još pripremate u vašoj kuhinji? Pa mi u našoj kuhinji pripremamo sve što je po planu i programu. Uglavnom za kiosk pripremamo tako neka peciva, langoši, mafini, proje. A ovde u kuhinji uglavnom samo pripremamo ili mesna jela ili šta je po planu i programu. Je li ima puno toga što treba da pripremite? Je li komplikovano? Nije komplikovano. Ako znate kako treba se pripremi, nije komplikovano. E, samo da prođem i do tvojeg kolege Mrguda. Mrguda, reci mi, kada si se prvi put uključio u praksu, kako je to za tebe izgledalo? Je li bilo nešto iznenađujuće i da li je to to što si očekivao? Pa nije bilo kao što sam očekivao. Očekivao sam dosta teži rad. Bio sam se iznenadio koliko su stvari lako napraviti dosta stvari. Ali uglavnom dosta stvari koje se dugo prave, to je uglavnom termička obrada. Termička obrada, a kuhinju sam od prilike već očekivao kakva će biti. Da li bi mogao svojim vršnjacima, odnosno onim malo mlađim koji upisuju srednju školu i da preporučiš ovaj smer, je li dobar? Preporučujem, pogotovo, baš dobar. Super, hvala vam puno, deco, ostavljamo vas da radite dalje. A o drugim smerovima govorimo sa direktoricom škole. Dakle, sigurno da se za 64 godine koliko postoji škola mnogo toga promenilo i na tržištu rada, naročito i u kuvarstvu. Recite nam koliko škola mora da bude u trendu i koliko želi da bude u trendu, kako bi bila primamljiva deci. Naša škola je u trendu svakako, pratimo moderne trendove, obrazujemo učenike u pet profila, komercijalista, ekonomski tehničar, trgovac, poslastičar i kuvar. Učenici ekonomskih profila se obrazuju u
virtuelnom preduzeću u kom se simulira rad jednog preduzeća od njegovog početka do dokumentacije administrativne, finansijske, računovodstvene. Sem toga, naši učenici idu i u preduzeće trgovinske ili proizvodne na praksu, tako da svakako pratimo moderne trendove. A kada je reč o onim ekonomskim smerovima i onim što diktira tržište rada u pogledu trgovine, koliko tu morate biti u toku sa prosto novim nekim savremenim načinima rada? Svakako da jesmo. U trgovinskom poslovanju naši učenici se sreću sa svim alatima, uređajima, fiskalnim kasama sa kojima se mogu sresti u najmodernijim trgovinskim lancima. I evo za kraj imamo još toliko vremena da spomenemo da škola ima jednosmenski tip rada i da zaista se velika pažnja posvećuje onim nekim vannastavnim aktivnostima, onim što zapravo srednju školu čini onako lepom i nečim što ostaje za ceo život. Koliko u tom pogledu se trudite da deci ovo zaista bude jedno nezaboravno iskustvo? Mi jesmo srednja stručna škola i naši učenici kroz mnogobrojne sekcije se usavršavaju u struci, ali takođe i negujemo individualnost učenika i recimo imamo učenice koje mnogo vole da pevaju, Nađa, Helena i Nevena, i one nam svakako ulepšaju na najlepši mogući način svaku našu priredbu ili kulturno-umetničko dešavanje u školi. A ima ih puno, to smo čuli. Hvala vam puno na uključenju i želimo vam puno uspeha u sledećem upisnom roku. Hvala vam najlepše. Poštovani gledaoci, Ekonomsko-trgovinska škola u Kuli je prema rečima Ivane, Laure, Davida, Miloša i Mrguda definitivno nešto što možete i morate upisati ukoliko ste raspoloženi za kuvanje i za usavršavanje u kuhinji, a ukoliko imate afinitete prema matematici, informatici, ukoliko želite da budete novi komercijalista, trgovac, naravno ovde je još dovoljno smerova i za ta opredeljenja, definitivno dobar izbor za buduće srednjoškolce i za ove male maturante koji uskoro polažu svoj ispit.